Poštovani gledaoci, dobroveče. Vi pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić uputio je danas čestitku predsedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku, povodom Dana Republike Srpske, navodeći da će Srbija uvek biti uz Republiku Srpsku, pružajući podršku i negujući ekonomske, kulturne i duhovne veze. Predsednik Republike Srpske Milorad Dodik odlikovao je u Banja Luci bivšeg predsednika Srbije Tomislava Nikolića za izuzetan doprinos u afirmaciji posleratnom razvoju Republike Srpske. Iako Ustavni sud Bosne i Hercegovine obeležavanje Dana Republike Srpske 9. januara ocenio kao neustavno, danas je ipak nizom manifestacija, uključujući verske, obeležen Dan Republike Srpske. Predsednik Republike Srpske Milorad Dodik poručio da je današnji događaj poziv za mir među ljudima, različitim nacijama i verama. Nova godina donela je novu cenu vode. Voda će već od januarskih računa biti skuplja za 8 dinara po kubiku, odnosno iznosit će 50 dinara plus PDV za domaćinstva, što će na mesečnom nivou jedne četvoročlane porodice iznositi oko 200 dinara, ako uzmemo u obzir prosečnu potrošnju od 5 kubika po članu domaćinstva. Poslednje poskupljenje vode u opštini Stara Pazova bilo je 2015. godine, a cena vode za privredu ovoga puta ostaje nepromenjena. Prvi konkurs u Srbiji za sredstva iz predpristupnih fondova Evropske unije za ruralni razvoj za kupovinu traktora i druge mehanizacije raspisan je 25. decembra prošle godine. Poljoprivrednici mogu da konkurišu za ukupno 8,3 miliona evra bespovratnih sredstava za nabavku traktora i mehanizacije, odnosno da računaju na povraćaj oko 60% vrednosti ulaganja, u čemu Evropska unija pomaže sa 75% novca, dok se ostatak obezbeđuje iz budžeta Srbije. U Staroj Pazovi, s obzirom na lošu godinu, mali broj poljoprivrednika planira obnovu mehanizacije, već se ovih zimskih dana posvećuje popravci postojeće. Kvarovi se dešavaju tako da je konstantno održavanje neophodno i uvek ima nekih popravki prerada. Sami vlasnici se trude da urade sami što više, kod majstora se ide u slučaju većih kvarova. Uskoro sledi kontrola sejalice za prolećnu setvu, a pogodno vreme kako je ove zime trenutno treba iskoristiti za pripremu kompletne mehanizacije, jer kad krenu radovi u polju, za to neće biti vremena. Danas je Sveti Stefan veoma poštovan praznik i česta slava kod srpskog naroda. U crkvenim spisima poznati kao prvomučenik Stevan, jer je prvi koji je stradao za veru hrišćansku. Kao propovednik u Jerusalimu kamenovan je do smrti. Njegovo telo tajno uzeo i sahranio jevrejski knez i potajni hrišćanin Gamalil. Mnoštvo je narodnih običaja i verovanja o Stevan danu. Najvažniji posao danas je iznošenje Božiće slame iz kuće. Slama se ne baca, već stavlja radi roda i napredovanja u raklje voćnog drveća, pčelinjak ili privredne zgrade. Veruje se da Božića slama štiti od grada. Elektrodistribucija najavljuje sutra isključenje u Novim Banovcima od 9 časova do 14 časova, bez struje će biti ulica Školska i deo Proleterske Mali Brojevi. U slučaju loših vremenskih prilika radovi se odlažu. Fenomenima koji su zabeleženi na zemlji u poslednje vreme opet može da se pridruži sneg u najtopliju pustinji na svetu Sahari. Reuters prenosi da je do ovog fenomena došlo zbog ledenog talasa koji najviše pogodio oblast Ain Sefra na severu Alžira, a zahlađenje dolazi i kod nas. Od sutra pretežno oblačno i hladnije, ali suvo do kraja nedelje, kada se očekuje kiša i susnežica. Jutarnja temperatura sutra 5, dnevna 7 stepeni. Sa vremenskom prognozom završavamo vesti za ovaj 9. januar. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno!